Država Srbija je odlučna i u tome da ozbiljno stane na put ekonomskim migracijama i to tako što ćemo doprineti boljim demografskim prilikama u lokalnim samoupravama. Mi ovde danas vidimo jedan odličan primer dobre prakse. Zaista moram se zahvalim predsedniku, gospodinu Lazaru Rvoviću, koji je sa mnom i mojim saradnicima podelio informacije o tome kako i na koji način se razmišlja u pravcu postavljanja dobre lokalne demografske politike. Kad kažete da li je bolja pronatalitetna mera da date novac koji je fakat neophodan svakoj porodici, nikada nije višak novca. Da li je to bolje ili je bolje majku zaposliti u nekoj fabrici ili u trafo stanici, ako sam vas dobro shvatila, tako? Ne. Preduslov je ona da bi se otvorila mesto da uradi. Dobro, da, ali hoću da kažem, pitanje je bilo šta je bolje. Pa naravno da je bolje dati posao, omogućiti, obezbediti posao jednoj ženi. Ona će imati ekonomsku sigurnost, ona će imati socijalnu sigurnost, ona će se ohrabriti još ako ima poslodavca koji razume ovo o čemu mi govorimo, jer demografija je pitanje svesti. Demografija nije tema za dnevno političku raspravu. Demografija se dugoročno posmatra, demografska politika se vodi na duge staze i kažem, niti je pitanje jednog ministarstva, niti jedne vlade. Mi danas smo u prilici da postavimo kvalitetne, dobre temelje, dobre demografske politike koja će rezultat dati tek za 15 ili 20 godina. Mi imamo situaciju da je u Srbiji poslednjih 50 godina negativni su demografski trendovi. Nama se 50. godina prošlog veka rađalo 160.000 beba, sada imamo oko 65.000 rođene dece. To je izuzetan, neverovatan alarm da svi počnemo da razmišljamo kako i na koji način da doprinesemo da se menjaju prilike. Znate, jer džaba sve što mi radimo, sve investicije i sve dobro što radimo u lokalnim sredinama, u Republici Srbije ako nema dece.